Pa za sledeći poziv smo kandidovali taj spisak je odličan. Nastavak radova na Kaleu, da tamo tvrđavu učinimo sadržajnijom. A verovatno ste primetili da sam najavljivao, a onda malo o tome čutao o razvoju IT sektora. Da. To je takođe sa moje strane namerno urađeno zato što smo to kandidovali u fondu prekogranične saradnje. Dakle, mi smo odvojili novac u budžetu 2,5 miliona dinara za izradu strategije za razvoj IT sektora u Pirotu, a onda sam ja razmislio da je to možda dobar projekat da ga kandidujemo u fondu prekogranične saradnje i da iz toga izvučemo više novca, 2,5 miliona dinara je 20.000 eura, a mi smo kandidovali 120.000 eura, da imamo za strategiju, ali da imamo i za obuke koje su preko potrebne ljudima koji žele da rade u IT sektoru. I to obuke za postojeći kadar, obuke za kadar koji treba da se prekvalifikuje i usavrši, da stekne dodatna znanja, i obuke, a čini mi se da to mnogi zanemaruju, za ljude koji predaju te predmete u školama. Njihovo znanje takođe treba da podignemo. Uspostavili smo dobru saradnju sa matematičkom gimnazijom u Montani iz Bugarske. Nadam se da će taj projekat dobiti podršku, saglasnost, to ćemo videti negde u septembru od strane Evropske unije i da ćemo ga sprovoditi naredne dve godine. Turistička organizacija takođe ima neke svoje projekte, Dom kulture takođe, sportski centar takođe. Vidjet ćemo u tamo negde u septembru ili možda u oktobru šta ćemo dobiti od novih IPA projekata.